Kako danas glumački život izgleda u Beogradu? To su teme koje često spominjemo u emisiji Za Beograd. Postoji li neka lozinka koja mladim glumcima i onim nešto starijim zapravo garantuje da će dobro živjeti u ovom gradu? Jeste jedna od tema koju ćemo danas nekako obrađivati u nastavku emisije Za Beograd i govorimo o duhu ovog grada, koliko se izgubio i zapravo da li postoji nešto što se zove Beograđan ili pak neko. Gospodin Irfan Mensur sa nama u emisiji Za Beograd. Dobrodošli. Dobar dan. Kako vam Beograd danas izgleda, na primjer? Evo, baš danas. Danas mi izgleda lepljivo. Tako se i osjećam. Rekli ste lozinka. Pa ima lozinka. Postoji lozinka koja se može proširiti na nekoliko rečenica. Jedna od njih je imate li šta za mene? A druga je pa radit ću i besplatno. A treća je, nemam posla. Eto, to je stanje u Beogradu što se glumišta tiče. Naravno, govorim o glumcima koji završavaju akademiju, glumcima koji su mladi, koji su željni karijere, koji su željni prepoznavanja sebe kao čoveka koji je kreativan. Nemaju posla, mala je produkcija, nisu oni krivi. A o krivcima nećemo, valjda ovo je jedno prijatno, lepljivo popodne. Vi kada ste završavali akademiju, bila je, kako da kažemo, sreća još uvijek u produkciji i država mnogo veća i sa više određenih sredstava. Međutim, koliko je teško po vama, a radili ste i sa mlađim kadrovima i radite, za jednog glumca koga nekako obrazuju i vaspitavaju kroz školovanje da je vrlo dragocen zato što je talentovan, da ima privilegiju da se bavi poslom koji voli i da zapravo nema puno takvih i onda se susretne na tržištu sa situacijom kakva je danas ili prethodnih. Zato što ja sam izbacio, kaže se izbacio, iškolovao dve klase. Dakle, nekih 24-5 ljudi će do kraja života pričati da su završili gumu kod profesora Irfana Mensura. I ja sam završio taj opus. To je bilo pre 3-4 godine kad sam s tim opusom završio. Od tih 24 čoveka koji su želeli da budu glumci, njih 15-ak je ostalo u glumi. Nešto ih je u stalnom angažmanu u nekim pozorištima. Neki su osnovali neke svoje male trupe, neki rade predstave za decu. Dakle, bore se za sebe. Pa tako i žive, idu od obdaništa do škole, prave neke predstave. A upravo sam pre nekoliko dana, bio 3 dana u Loznici, gde sam jednom svom bivšem studentu koji je upisao postdiplomske studije, odnosno master na FDU, filmske režije, pomogao da napravi film da bi završio taj master. Ja glumim u tom filmu. Naravno, glumim zato što sam profesor i zato što je on student i zato što me lepo zamolio profesore, molim vas, možete li da igrate, znate da nema sredstava i tako dalje i tako dalje. I onda sam sa njim i sa još jednim glumcem koji je igrao mog sina u tom filmu, isto sa moje klase, dugo razgovarao o generaciji jednoj i drugoj, gde su, šta su. Ima nekoliko ljudi koji su otišli i žive po nekim drugim kontinentima, dopisuju se, Viber je jedna divna stvar, Skype je jedna divna stvar, svi znaju sve, rade neke čudne poslove. Ali ja sam im i rekao, prvi dan kad su došli na akademiju i prva rečenica koju sam izgovorio bila je ljudi, došli ste na pogrešno mesto ako mislite da lagodno živite. Dobro razmislite da li hoćete da budete glumci i dobro razmislite da li ste spremni da ne budete glumci. Oni koji su ukrali sve od profesora sa kojim su oni bili okruženi na čelu sa mnom, koji sam predavao glumu, su krali da bi postali i da bi postali zanatlije u svom poslu, da bi naučili zanat. Ali im to ništa ne znači. Ako ih ne pogleda onaj gore i ako nemaju sreće ili ako slučajnošću ne ulete u neki projekat koji će ih lansirati, nema ništa od njihovog talenta, nažalost. Je li to teže, dakle, u glumi zapravo naći svoje mesto pod suncem ili pak mislite da možda i svaka profesija nosi takav rizik sa sobom? Pa znate, ima profesija koje su egzaktne.
Znači, na profesiju koja će egzaktne, vi ako ste... Dva i dva su četiri. Pa dva i dva su četiri i on, to ne može biti promenjeno. Sem nekog genija koji će jednog dana reći da je dva i dva pet, pa će sad on dobiti Nobelovu nagradu, ali retki su ti. Naš posao je takav. Naš posao je takav. Mi smo akademski obrazovani ljudi. Dakle, svi mi koji imamo neko akademsko obrazovanje, moramo štititi svoje obrazovanje. Ja štitim, pa nek neko pomisli da je to elitizam, štitim mlade ljude koji su 4 godine svog života posvetili školovanju da budu glumci. I otud moja borba da se glumom ne mogu baviti svi. I ne bi trebalo da se bave svi. I ne mogu da se bave svi. I ne mogu da se bave svi, ali pokušavaju. I puno je akademija. Mnogo je akademija. Mnogo je akademija. Ja se sjećam, u moje vreme bila je Zagrebačka akademija, Beogradska akademija. Novi Sad. Iz Prištine su dolazili i bila je posebna klasa, albanska klasa na Beogradskoj akademiji. Kasnije su osnovali Prištinsku akademiju. Novi Sad nije još postojao. Još uvijek? Ne, ne. Bila je Beogradska, Zagrebačka i bila je u Ljubljani akademija. Dakle, to su bile tri akademije. Posle počelo da se otvaraju na sva zvona razne akademije. I neka, mislim, nek postoje, nek se ljudi zabavljaju pokušavajući da od sebe naprave neke kreativne ličnosti. To je lepo, ali kad je život u pitanju, to nije lepo. E sada, dakle, dve klase ste izveli na put glume. Je li tu kraj vašoj profesuri ili ste samo iz nekih razloga sebi bitnih na neko vreme napravili pauzu? Ja imam zvanično zvanje vanrednog profesora i ja imam taj papir, ali nemam posla. Ta akademija na kojoj sam bio je zbog pozitivne nule sa kojom je poslovala trenutno ugašena. Čujem neke vesti da će ponovo da je pokrenu, jer imidž svakog univerziteta i svakog dela naše državice se povećava time što, recimo, ima akademiju. Ja sam predavao na akademiju u Nišu. I u stvari sam pristao iz jednog jedinog razloga što sam shvatio da svi ljudi koji dođu u Niš će u stvari ostati u tim krajevima. I zaista se to desilo. Samo jedan od njih pokušava da napravi karijeru u Beogradu. Kako to objašnjavate? Tako što su pametni. Zato što sam im ja rekao, nemojte ljudi dolaziti u Beograd. Svi idu. Prezasićen je Beograd. Idite, tražite svoju sreću ako zaista želite se baviti glumom i pozorištem. I filmom i televizijom, nije važno. Idite tamo gde ćete eventualno pronaći mesto. I eto, pronašli su. Neka svoja mesta su pronašli. Ali kako vidite to objašnjenje da ćete baš konkretno u Nišu, prošle godine sam čula takve rečenice, dakle da je meka Beograd i da u Beogradu se sve dešava, da tamo... Pa dobro, to se uvek tako. Kako će doći do filma, kako će doći do uloga ili mislite da talenat će pronaći svoje? Sad postoje kastinzi, znate. Sad postoje kastinzi i ljudi dolaze na kastinge i Udruženje dramskih umetnika obaveštava i klince i nas starije da postoje neki kastinzi i tako dalje. Onda postoje neki kasting direktori koji pozivaju pa čak i mene na neke kastinge. Ja odem i sad kao ja se nekim strancima predstavim. Nemaju pojma ko je Irfan Mensur, niti ja želim da oni znaju ko je Irfan Mensur. Pa me oni po izgledu ovako gledaju. Ne mogu oni da izvagaju kako sam ja glumac, ali mogu da vide da li mi ja to nešto kao odgovaram za tu ulogu, pa me prime da učestvujem u tom projektu ili ne prime. Dakle, to je sad postalo tržište. Mi smo mala stokica koja je na tržištu. Mi smo stočna pijaca. I to tako jeste i tako treba da bude i tako i u celom svetu. Ali mi smo, znate, bili jedno vreme zaštićeni u smislu kao angažmani, glumci, kreativni, umetnici i tako dalje. To umetnici, to obaška. Kreativci. Sad lepo dođeš na casting, pokažeš ko si, kakav si, šta si. Ljudi te odaberu ili ne odaberu. Dakle, postoji šansa. Naravno, mnogo je manja kad si u nekim gradovima van Beograda, ali tako je uvek bilo. Uvek je Beograd bio lider. I u velikoj onoj našoj zemlji uvek su svi nekako hrlili u Beograd i Beograd je pravio karijere.
Kako vidite taj moment takođe u beogradskim pozorištima, to će se često čuti u glumačkom snafu, da postoje određeni ljudi koji jesu na plati, ali ne igraju tako često. Taj sam. Vi ste taj? Taj sam, da. Kako to vidite? Pa, evo kako vidim. Znate šta, ja sam... Duše, ja sam poseban slučaj. Nije to opravdanje. Nije to opravdanje, to je prosto jedna vrsta zaštite sebe samog. Ja sam 1992. godine odustao od glume. Odustao od pozorišta uopšte, odustao od javnosti. Nakon onih dešavanja nacionalnog... Ne bih sad o tome, lepljiv je divan je dan. Ok, dobro, dobro, ne, samo kao razlog je moglo da se kaže. Da, 92. 93. odustao na neki način od svega toga, skinuo sve svoje predstave sa repertoara i malo dolazio sebi. Trebali su mi godine da dođem sebi. Usput sam počeo se baviti intenzivnije režijom, pa onda marketingom, pa onda profesurom i tako dalje i tako dalje. Glumio sam ja, ali nisam tako intenzivno kao što sam glumio do 92. godine. Znate, ja sam u martu 90. godine ili 91. ne sećam se kojeg marta, ne znam koje godine, znam da je mart bio, imao 34 predstave. U JDP-u? Ne samo u JDP-u. 34 predstave za 31 dan. Dakle, imao sam i matine, jer tad smo recimo sa jednom predstavom koja je bila beogradski hit u tom trenutku, imali i matine za penzionere, dame u godinama, ljubitelje pozorišta, pozorišnu omladinu i tako dalje i tako dalje. Znate, ja sam jako mnogo radio, ali nažalost nisam ja kriv što sam prekinuo tako mnogo da radim. I ne osjećam da sam bilo koga uskratio. Ja nisam uskratio svoje pozorište, ja sam im bio na raspolaganju, ja ni jednu ulogu nisam odbio. Ne postoji ta uloga, ni postoji taj čovek koji me zvanično tražio u pozorištu da igram, da sam ja odbio. Nego su ljudi na neki način shvatili da ja postojim i u nekim drugim sferama, pa me tako nisu ni dirali mnogo. Ja sam borac. Ne. Pa zašto bi me bolelo, pobogu i za Boga? Ja sam dovoljno radio kao glumac da budem zadovoljen sa te strane. Ali ja sam veliki borac da ne postoji ansambli, znate. Da, zaista jesam. Ja to pričam već godinama. Ja sam to pričao i pre 92. 93. godine kad sam se na neki način povukao. Zato što mislim da je zdravija atmosfera u svakom pozorištu, odnosno u svakoj zgradi koja hoće da bude pozorište, ako ljudi dolaze tamo sa zadatkom i željom da naprave najbolje moguće, pa da bi ih eventualno ponovo uzeli. I mislim da je to zdravo, da je takva vrsta konkurencije u našem poslu zdrava. Jer mi smo školovani, znate, mi smo svi školovani za taj posao kojim se bavimo. Mi to ne radimo iz hobija. I te kako školovani, da. To nije naš hobi. Znate, strašno je teško ne biti neprijatan, a tako štititi svoju profesiju. Znate, voditelj na televiziji može da bude neko koji je veterinarski tehničar, jer je njegov hobi i njegovo interesovanje preraslo u profesiju. Ne postoji škola za voditelje na televiziji. Tako? Ne postoji. Mislim, postoje neke postoje školice, neki kursevi, ali dođeš sa znanjem pa onda radiš tako na sebi. Je, da. Tako je. Da. I to... Bar to postoji. A zamislite da to ne postoji. Da. A glumci imaju svoje akademije. Oni su akademski obrazovani ljudi. I, znate, ja ne mogu da odreknem talenat nekim ljudima koji su na Tuščici, a pojave se recimo na filmu. Ili, ne daj Bože, u pozorištu. Što se u poslednje vreme događa. Ali tu je biznis u pitanju. I... S druge strane, nemam ništa protiv biznisa. Novac je jedna vrlo važna stvar u životu. Svi smo ga jurili i jurimo ga dan danas. I projekti ne mogu da opstanu bez novca, ali opet, da, to je sad sve. Šta radite ovih dana? Kako provodite vreme u Beogradu, odnosno taj radni deo? Jeste li bili u Nišu na festivalu? Jesam, otišao sam zbog 50 godina i otišao sam, zbog toga sam protrčao kroz dva filma. Nešto me malo bilo u nekoliko kadrova u filmu Branio sam Mladu Bosnu. Tu sam igrao advokata koji brani Gavrila Principa. I ostalo je nešto kadrova iz sednice vlade
u filmu Radoša Bajića, za Kralja i otadžbinu, gde sam igrao Mačeka. Tako da sam otišao i zbog ta dva filma, više sam otišao zbog 50 godina i... Nešto nije neki baš dobar ukus u ustima. Ne, nisam se dobro osjećao. Šta se promenilo? Taj festival, ne, sve se promenilo. Taj festival više ne liči na sebe. Taj festival više nema glamur filmskog festivala. S tim festivalom nešto mora da se uradi da bi ostao ili postao onakav kakav je bio. A šta festival jedan čini zapravo? Da li, kako se... Pa ne može ista forma da bude 50 godina. Dakle, nešto se mora menjati. Znate, ne može ista forma da bude 50 godina. Kreativnost nije baš. Ljudi su zasićeni, grad je zasićen, glumci su zasićeni. Svi smo zasićeni jednom uobičajenom formom koja se dešava 50 godina. Meni 40 godina. Ja sam karijeru počeo sa klanjanjem moja prva dva filma Atentat u Sarajevu i Čuvar plaže u zimskom periodu. To je pre 40 godina bilo. Ništa se u formi nije promenilo. Svi su otišli dalje. Osnovani su novi festivali koji su evropski vredni. Pogledajte, recimo, šta se desilo sa Pulom. To je postao jedan evropski festival. Da, to svi kažu, da. Šta se desilo sa Motovunom, koji od Pule daleko, ovako da ga vidi čovek, malo se popne na brdo pa ga vidi. Pa čak i Sarajevo film festival. Ne čak. Sarajevski filmski festival je postao jedan relevantan festival. Ja ne znam koju kategoriju ima. Festivali imaju svoje kategorije. Ali to je prosto postao u Evropi jedan poznati filmski centar tog trenutka kad se događa taj festival. Šta se događa? Recimo, došao je tamo Bonovox, koji nema nikakve veze sa filmom. Došao je i sve novine u svijetu su objavile da je došao gospodin koji vodi fantastičnu grupu. Volite YouTube? Da, da. I ja. I svi su to preneli, i Sarajevski festival, i tako je počeli. Oni su počeli da dovode neke goste, neka čuda i napravi se fama oko Sarajevskog festivala i neka je. I tako treba. Skreće se pažnja. A znate šta se desilo kad je ove godine pokrenuto neko pitanje? To su mi prepričali, nisam bio prisutan, pa možda nije baš sve istina, ali mi liči na istinu. Kad su na nekom okruglom stolu predložili da se ipak festival malo promeni, da pozovu tako neke ljude iz inostranstva koji bi podigli rejting Niškog festivala, da je rečeno, pa znam, ali ti ljudi koji bi došli bi u stvari bacili u zasenak naše glumce i onda naši glumci ne bi bili u prvom planu. Jao, mislim, nisam mogao da verujem da se uopšte pojavilo to kao argument da se ništa ne promeni. Da će doći neki, recimo, Robert Redford ili, ne daj Bože, De Niro u Niš i on će baciti u zasenak sve nas ostale. I mi više i nećete da se ljutite. Mi nećemo više biti važni i bit ćemo malo ljuti što je on došao. A neću biti ljut, ja ću biti srećan jer će se o Nišu, mom Nišu, o mojoj Srbiji pričati u celom svetu. Jer je nekih 3, 4, 5 dana neki poznati, odličan glumac ili odličan vođa rock grupe došao i proveo 5 dana u Nišu. Ali dobro. Da, dobro. U svakom slučaju, šta... Kada govorimo o talentima, dakle još ovo pitanje, mnogi će reći da talent uvek pronađe svoj put kao voda. S druge strane, mnogi će se obazirati na okolnosti i različite izgovore pronalaziti. Kakav je vaš stav? Dakle, da li glumački talent uvek nađe svoj put kao stvorenje? Ne. Ne. Zbog čega? Pa ne nađe zato što ne postoje ljudi koji vode brigu o našim talentima. Kad kažem našim, govorimo o svim glumcima. Znate, ne postoji kategorija agenta. To je kategorija koja će se tek razviti na našem tržištu, kulture. Ne postoje agenti koji vode brigu o slikaru, koji vode brigu o pijanisti, koji vode brigu o glumcu. Prosto ne postoji ta kategorija ljudi. A zašto? Zato što mi nemamo tržište. Jer znate, moja slika košta. I neko tamo ko vodi brigu o nadogradnji, a ja, kad kažem ja, mislim na kulturu, mi smo nadogradnja. Neko mora da ulaže u tu nadogradnju.
A mi smo, mislim, jedna od civilizovanih zemalja na svetu država koja najmanje odvaja za kulturu, što je nedopustivo. Apsolutno nedopustivo i tu nešto mora se promijeniti, znate. Tu prosto ne može se praviti perspektivna državica, država, državetina bez ulaganja u kulturu. I ne može se živjeti od tradicije. Tradicija je nešto što je prošlost, a kultura danas i sutra je nešto što je budućnost i što će postati tradicija. Znate, ne možemo se stalno oslanjati na to šta smo mi, kako smo mi, pa naši velikani i tako. Dozvolite mi da budem velikan. Dozvolite mi da pokažem sve svoje što imam. Ne govorim naravno o sebi, da, razumete da, me, metaforički ja govorim. Da, mislim na sve ljude koji su kreativni, pa da jednog dana eventualno neko od nas postane deo neke srpske tradicije. A pitali ste me šta radim ovih dana. Pozovite me ovdje u ovu vašu emisiju, samo nek mi se ranije javi vaš stilista da ne moram da trčim po... Da promijenite garderobu. Da, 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 dobro. Ja ću negdje u novembru mjesecu da izađem sa jednom monodramom koja će izaći u Teatru Kult u Ustanovi kulture Vuk Karadžić. Vuk Stefanović Karadžić. Koja počinje silovito ponovo da radi sa potpuno drugim smjernicama, sa drugim ljudima i tako dalje i tako dalje. I tamo ću da napravim premijeru te svoje monodrame. Radujem se tom poslu, ne zato što želim da glumim ili nekom da pokažem da sam ja dobar glumac, Bože sačuvaj, nego ću tu monodramu iskoristiti da se obračunam sa vama. Direktno sa vama. Naravno, ne mislim na vas lično, nego sa tim ljudima koji pozorište posmatraju kao deo estrade. Ta estradizacija pozorišta je nešto što me ježi i čemu prisustvujem. I znam ko je kriv za to i prosto želim da na duhovit način se malo nasmejemo sami sebi. I da se smejem sam sebi. Jer sve je krenulo od jednog razgovora sa jednim čovjekom. Znate, ja malo pa napravim neku sopstvenu produkciju, neke pozorišne predstave. I kad god pravim neku pozorišnu predstavu ili evo sad ovu monodramu, ti ljudi koji se bave na neki način plasiranjem tog proizvoda po Srbiji, regionu i tako dalje, prvo pitanje je li to smešno? Ako je smiješno, onda će da pije vodu, onda će narod da gleda. I to je počelo da me vređa. Zamislite, ja ponekad moram da odgovorim jer radim naravno i neke stvari kojima ljudi treba da se smeju. Ja mislim da je smijeh zdrav. Svakako, lekovit. Bože moj, lekovit. Da. Ali zamislite moj odgovor, da, smiješno je. U smislu kao moći ćeš to da plasiraš. Moći ćeš da... Da, razumijem potpuno. A zamislite kad moram da kažem, pa nije smešno, nego je onako malo da se zamisliš, malo da te opomene, malo da... Ono što i jeste pozorište. Šta onda? Da li će se on potruditi da to plasira? Ne znam, nisam siguran. E, od toga je krenulo i ja ću, nadam se da to uradim na dobar način. Stavljamo zarez na naš razgovor i viđamo se tih dana, dakle, pred samu premijeru da najavimo i da prikažemo. Hvala vam na ovom razgovoru.